Ne, snimamo se. Dobrodošli na moju audiciju. Tražim par. Ne znate o čemu se radi? Sad ću da vam objasnim. Ja idem na more. Sama. A ne, tražim par. I napravila sam audiciju 10 ili 12 dana ko će da provede sa mnom na moru. I sad ću ja da izaberem koja će ta biti devojka ili dečak. Ne znam ko će da se prijavi. I napravit ću pravi reality program. Super će da se družimo, sve ćemo da snimimo. A da vidimo ko će sve da se prijavi. Ćao, Laguna. Ćao, Drakularo. Ja sam se prijavila. A kaži mi, zašto si se prijavila na moju audiciju? Pa, da samo spavam. Šta? Da spavam. Ti želiš da dođeš sa mnom na more 10 dana da spavaš? Da. Dobro, baš neobično. Ali evo, stani tu, da vidimo hoće li se još neko prijaviti. Baš sam iznenađena. Da vidimo. Ćao, Laguna. Ćao, Gigi. Kaži mi, hoćeš da se prijaviš na moju audiciju? Da, prijavila sam se. A kaži mi, šta bi ti radila 10 dana na moru? Ja bi da idem u shop da kupujem. U shopping? Da. Pa misliš da tamo ima puno svašta da se kupuje? Da. Dobro, ja sam baš iznenađena. Dobro, želiš da kupuješ. U redu, da vidimo ko je tu. Ćao, Laguna. Ćao, Venus. Ćao. Ti si već spremna u kupaćem kostimu. Da, išla sam da se kupam. Kaži mi, šta bi ti radila 10 dana na moru? Pa da skupljam lišće i da hvatam mačiće i kućiće. Iskupljene. Veoma interesantno. U tome uopšte nisam razmišljala. Ali imaš pravo, tamo gde idem ja ima puno mačaka. Grčka je poznata po mačkama. A da vidimo ko će još da se prijavi. Stani tu pored mene. Hoću. Ćao, Laguna. Ćao, Klodin. Ćao. Što si lepo obučena, baš imaš najnoviji bikini. Aha, vidim. Zato što mi je toplo. Dobro, kaži, šta bi ti radila 10 dana na moru? Ja bi da se igram u pesku, da se kupam, da se šetam. Odlično, fantastično. Konačno neko ko je pogodio temu šta se radi na moru. Da vidimo da li ima još neko. Ilija. Aha, zdravo, Opereta. Ja bi da se prijavim. Ti? Tebe uopšte nisam očekivala da se prijaviš. Kaži, šta bi ti radila 10 dana na moru? Da pevam. Da pevaš? Da. Da pevaš? Da. Gde? U vodi? Ne. Na pesku? Ne. Dobro. Iznenađena sam. Dobro. Da vidimo. Se svi prijavili. Ja ne mogu da bez sve drugarice. Svi hoće da ide sa mnom. Ja, baš sam srećna. Ko ste? Juicy i Claire. Nisam vas prepoznala kako ste se ispleli jedno oko drugo zagrljene. Se vi odvajate nekad? Ne. A kad piškite? Ne. Ne? Dobro. Držite jednu drugu za ruku, jel? Da. A šta bi vas dvoje radili sa mnom na moru? Ovo baš bi bilo interesantno. Ja bi samo da se šminkam i da budemo zajedno. Ali ja tražim par. Ja tražim jedan par, ne dvoje. Dobro. Dobro, stanite tamo da sačekamo. Nema mesta. Kako nema mesta? Ima, evo, s ove strane možete sa moje druge strane da stanete. Evo tu. Ćao. Ćao, Frenki. Ćao. Ćao. Šta bi ti radila 10 dana na moru? Pa da kuvam. Da kuvaš? Da. Misliš da praviš giros? Da.
A drugo nešto? Sve. I pereš sudove i tako to? Ne. Samo da kuvaš u restoranu nekom? Da. Dobro. Pa hvala, moji drugari. U velikom broju ste se prijavili. Ja sam se baš iznenadila. Ali ja prosto ne znam da odlučim koju od vas dva da izaberem. Ko da mi bude par? Pa ja bi da... Pošto je Claudine bila meni najbolje. I ja bi da ona ide sa mnom na more. Pa ja ne znam, a šta kažete da ja to pitam neki moj srećni kolačić, pa da pročitamo, da vidimo da li je to neko od vas? Da izaberemo, da probamo, da vidimo kako piše u srećnom kolačiću. Može? Da. Ajde, izaberi kolačić i pročitaj. Šta tu piše? To piše da Claudine ide sa Lagunom na more. Čestitamo! Izabrali smo Claudine. Dođi da čestitam. Ti ćeš sa mnom ići 10 ili 12 dana na more. Ne sam 12. Pa vidjet ćemo kako će nam biti tamo. Čestitam, super, baš se radujem. Mogu ove kolače da pojedem? Naravno, možeš slobodno da pojedeš tvoj srećni kolačić. I možemo da se spremamo jer za 2 dana krećemo na putovanje snova. Joj, već sam se spakovala. Treba kremu za sunčanje, treba da ponesem sandale, treba da ponesem šaše, treba da ponesem suncobran, treba da ponesem sve što je moram